Nejenjavo interesovanje pirotske publike za stvaralaštvo Brankice Damjanović. Književno veče u Momčilovom gradu bila je prilika za razgovor o njenim najnovijim, ali i ranije objavljenim knjigama. Predstavit ću svoje najnovije dela, to je zbirka kratkih priča, Setilo se majke i rekla mi je volim te, pošto posljednji put kad sam ovdje bila, bilo je predstavljeno delo Rukopis moga brata. Mislim da nijedna moja knjiga, bar što se tiče tih zbirki kratkih priča, ne može da se prepriča i sve su one iste i različite. Sve je to neki novinar u meni koji nikada sam otišla iz medija, jer nije prestao da radi, da posmatra život koji se dešava oko mene i ja ga samo zapisujem, tako da i ova knjiga se ne razlikuje od ovih prethodnih. U Pirot je, seća se, prvi put došla plačući u izbegličkoj koloni. Živela je sa porodicom ovde 9 godina i otišla u suzama jer je, kaže, Pirot zavolela i smatra ga svojim gradom. Posle novinarske karijere poslednjih 7 godina posvetila se pisanju. Zapisujem život, ono što se događa i naravno da se ljudi prepoznaju, jer ako neko nije ostao siroča u detinjstvu kao ja, možda je bio izbeglica, ako nije ni to, onda je ostao bez posla. Dakle, svi smo mi negde jedno i logično je da se mi tu prepoznajemo. I ove večeri zaista i nisu klasične, sada neko tu s jedne strane sedi i priča nešto, Bog zna kako pametno, drugi slušaju. Ima tu interakcije, ima tu suza, ima tu smeha. Ja volim da govorim onom što je dobro u životu. Uvek sam svetlo svoje pažnje bacala na ono što jeste dobro. Znam ja da postoji ono što dobro nije, ali zašto bismo to hranili svojom pažnjom, tako da su to uvijek te tople ljudske priče. To sam najzad radila i dok sam radila kao novinar, pa eto to se nastavlja sada kada se zovem pisac. Trenutno piše roman. Njene knjige su među najčitanijima, a citati iz njenih dela među najobjavljivanijima na društvenim mrežama. Književno veče u Pirotu organizovala je Narodna biblioteka u saradnji sa Muzejom Ponišavlja. Moderator promocije bio je novinar Borivoje Petrović.